Pozdrav svima i dobrodošli u još jednu epizodu podcasta Only in America with Mina. Ja kao imigrant i ovoga puta imam priliku da razgovaram sa našim interesantnim ljudima ovde, a ovoga puta mi je velika čast i privilegija da razgovaram sa dosadašnjim generalnim konzulom Republike Srbije u Čikagu, Damjanom Jovićem. Kakva su njegova iskustva, kako nas Amerikanci doživljavaju, da li su Srbi radnici ili neradnici i čemu se nada sada po odlasku, odnosno povratku u Srbiju, saznaćete u ovoj epizodi podcasta. Ovo može da deluje kao serijal iz konzulata ili sa konzulom na ti, pošto mi se to desilo da nedelju za nedeljom snimamo sa gostima, odnosno sa predstavnicima naše države ovde u konzulatu u Čikagu, ali meni je veliko zadovoljstvo pre svega zato što znam da odlaziš, odnosno da ti se ovaj deo mandata završava. Damjan Jović, generalni konzul Republike Srbije u Čikagu, je moj i vaš današnji gost u ovoj epizodi podcasta. Damjane, dobar dan. I hvala što si došao i hvala što si izdvojio ovo malo vremena još u Čikagu što ti je preostalo da gostuješ i kod nas u podcastu. Dobar dan tebi, Mina, i svim tvojim gledaocima, naravno. Kakve su ti bile ove tri godine? Pošto ti se mandat završio malo pre vremena, malo nego što je zvanično trebalo da se završi, kakve utiske nosiš sada iz Čikaga posle ove tri godine? Pa u najmanju ruku nisu bile dosadne ove tri godine, što je meni lično prilično važno. Jer da sam dolazio u turizam, verovatno ima i nekih zanimljivijih destinacija, ali obzirom da sam došao ovde zbog posla, prvo što bih rekao je da nisu bile dosadne godine i bile su svakako intenzivne. I kao što ti rekoh u razgovoru pred ovu emisiju, nisam planirao ovde da dođem, nisam planirao ovde da živim i radim, ali sada sa ovim iskustvom iz ove perspektive osjećao bi se veoma uskraćeno u životu da nisam prošao ovo profesionalno i lično iskustvo. Pošto se sad kao taj neki ciklus završio i kad se podvuče crta, šta možeš da kažeš, šta je ono na šta ste vi ponosni? Ja mogu da kažem bar šta je meni drago iz moje perspektive je to što se zastava Srbije vijori na tako jednom lepom mestu u Čikagu. Ok, nije ambasada, ali jeste konzulat i što, recimo, šta god da mi je bilo potrebno, da se dosta brzo, izuzetno brzo dobija i rešava šta god da treba od tih tehničkih stvari iz konzulata, bar u mom ličnom slučaju. Kakva je sa vaše strane situacija kada vi podvučete crtu? Kako vam je bilo? Pa ja kada podvučem crtu, rekao bih, nije teško vijoriti zastavu na zgradi, ali meni je lično najveća profesionalna satisfakcija što čini mi se da su naši ljudi ovde u Čikagu počeli da osjećaju za vreme mog mandata taj generalni konzulat kao svoju kuću, kao mesto gde i kada prolaze kroz grad mogu da pozovne, svrate, da porazgovaramo, podelimo neke ideje, popijemo kafu i tako. A pored toga, što smatrate najvećim uspehom za ove tri godine koje ste ostvarili ovde? Najveći uspeh, rekao bi, prvi prioritet kada sam ovde dolazio jeste bio da uspostavimo direktnu avioliniju između Čikaga i Beograda i to je nešto što ću svakako pamtiti dok sam živ. To je jedan od najlepših trenutaka kada smo dočekivali avion Air Srbije na aerodromu O'Hare. I čini mi se da je to jedna praktična stvar koju je država učinila, koja ljudima ovde u Čikagu i ne samo u Čikagu najviše i znači. Mislim da je to nešto čime su ljudi zaista zadovoljni i ono što menja odnos između naših ljudi ovde daleko od matice i njihove države, njihove otadžbine Srbije. Kako ste došli do ove pozicije konzula u Čikagu? Vi ste završili neke značajne škole koje su vam u velikoj meri i doprinele da kvalifikujete uopšte za ovu poziciju. Takođe, vaši preci su se bavili politikom pre toga, pa je nekako bilo očekivano možda da i vi uđete u ove sfere. Kako je to bilo? Sa 15 godina ste se u stvari zainteresovali ozbiljnije za politiku, ili tako? Pa mogao bih da kažem da sam čak i ranije, recimo, voleo da čitam sve dnevne, nedeljne novine, negde od verovatno 10. godine, ali u 15. godini mi se čini da sam već onako imao iskristalisanu ideju da je moje opredeljenje u životu da želim da služim svom narodu i svojoj državi. I posle sve ostalo je bilo samo neki logičan put ka tom cilju. Studirao sam
političke nauke, međunarodne odnose, međunarodnu bezbednost. Pripremao sam se za ono čime sam želeo da se bavim. Znači, nisam čekao da mi to padne s neba ili da me neko time u životu nezasluženo nagradi. Naravno da i to što su možda i roditelji, njihovi roditelji bili uključeni, da kažem, u diplomatiju ili su bili politikolozi, ima uticaja zato što rastete u tom okruženju, okruženi ste politikom, slušate o tome, o diplomatiji, međunarodnim odnosima i naravno da se onda i kod vas ta interesovanja verovatno intenzivnije razvijaju nego kod ljudi koji ne odrastaju u tom kontekstu. Naravno, i to vreme u kojem sam ja odrastao, to su 90. godine u Srbiji, je bilo veoma intenzivno što se tiče političkih dešavanja. Mnoge stvari smo učili na sopstvenoj koži i onda vas i to verovatno u nekom periodu kada bi trebalo da vas interesuju druge stvari, zainteresuje i za politiku. Put do ovog mesta u Čikagu je išao i preko bavljenja politikom u tada nekoj opozicionoj stranci, međunarodnom saradnjom, zatim visokom spoljnom politikom radeći u kabinetu tadašnjeg predsednika Tomislava Nikolića, pa onda i kroz političko bavljenje tamo gde je najteže baviti se zapravo politikom, a to je na Kosovu i Metohiji, na okupiranom delu teritorije Republike Srbije. Posle toga, evo, i ovde u Čikagu, ovo je možda bila sublimacija neke visoke politike i rada sa narodom, tako da čini mi se da je i to bio jedan logičan sled događaja. Tako da, opet kažem, čini mi se da sam ovde došao spreman za zadatak sa kojim sam došao i ne znam da li sam uspeo da ostvarim baš sve što su ljudi očekivali, mislim pre svega na ljude ovde, ali ono što znam to je da sam se trudio i dao sve od sebe da uradim što više mogu onoga što zavisi od mene. Moram sad da te pitam, mislim, bit ćemo na ti, zato što prosto je to priroda podcasta takva, iako meni nije baš skroz prijatno da ti se obraćam tako na ti, ali okej. Kažeš 90-ih to kada si odrastao, svi znamo kakve su te 90-te i bile. Porodica ti je bila propolitički okrenuta u smislu da je to da si imao nekoga i u diplomatiji, da se sve vreme oko tebe osjećao taj neki, prosto taj neki duh služenja narodu i taj neki profil ljudi koji se time bave. Da li ti je neko nekad sugerisao, nemoj Damjane tim putem da ideš, politika je to vrlo zahtevna u najmanju ruku, recimo tako, ili si imao podršku porodice od početka? Pa u principu porodica ni mene ni brata nije ograničavala u onome što su naše interesovanja. Mislim da su i podsticali to kad god nas interesuje bilo šta da se time i bavimo. Moram da kažem da smo politiku učili na lakši i na teži način. Znači, bilo je perioda naravno i kada smo, da kažem, poznavali lično ljude koji su vodili državu. Bilo je perioda kada su članovi moje porodice bili onako i državni neprijatelji, pa onda ništa ne može. Bilo je perioda kada smo imali više od prosečnih ljudi u Srbiji i kada nismo imali praktično šta ni da jedemo. Tako da prošli smo, mislim, čini mi se sve faze i sve vas to učini na neki način jačim ukoliko iz tih iskustava izvučete neke pouke ukoliko sačuvate mentalno i fizičko zdravlje. Tako da bilo je zanimljivo odrastati u Srbiji 90-ih. Svako detinjstvo je u suštini, kakvo god daje, uvek na kraju dana kada gledate iz nekih poznijih godina, ipak lepo i sećate se onoga što je bilo lepo. Mislim da je bilo puno lepih stvari. Tako da ja se uvek trudim da te pozitivne stvari pamtim, da mi one daju energiju i nadahnuće, a ne da se da oplakujem lošu sudbinu, nisam tome sklon. To sigurno. Sad kad se vratimo samo kratko još na taj period, kada pogledaš tog Damjana tad, sad je to 15 ili 18 godina ili pred fakultet, šta si imao želju da menjaš, kakav ti je bio cilj i šta misliš do sad da si u tome, odnosno od toga i uspeo da uradiš? Pa u suštini mislim da i
i sa 15 i sa 18 godina čini mi se da sam nosio isti sistem osnovnih vrednosti, odnosno neki moralni kod, koji vi stičete u svom okruženju i kasnije se naravno samo razvijate kao ličnost. Tako da ideali sa kojima sam odrastao su i danas moji ideali i dok sam živ i dok se ovime bavim, mislim da te ideale neću menjati. Naravno, sa iskustvom ljudi uče se tome šta je veština mogućeg u određenom trenutku. Ne možete sve odjednom ostvariti, niko nema čarobni štapić da sve promeni onako kako bi voleo da izgleda u jednom trenutku, ali čini mi se da gde god sam radio i šta god da sam radio, da sam na pozitivan način uticao na sudbine nekih ljudi koje nisam poznavao apsolutno, na porodice neke i dalje verujem da sam činio dobre stvari. Verovatno je bilo tu i puno grešaka, ali mislim da ni te greške nisu nikoga oštetile na neki značajniji način. A verujem da sam uspeo da učinim dobro velikom broju ljudi. Eto, trudio sam se da tako bude. Studirao si u Beogradu i uopšte taj put studija te je vodio čak do Amerike, jel tako, kako si krenuo? Kako je to izgledalo i koliko misliš da je obrazovanje važno u svemu, a posebno u politici? Upisao si Fakultet političkih nauka, jel tako? Da. U Beogradu sam upisao Fakultet političkih nauka, ali i pre toga hoću da kažem pre svega mladim ljudima koje sada ubeđuju da im obrazovanje nije bitno, da je jedino merilo svih stvari to koliko novca pravite u određenom poslu. Moje iskustvo je drugačije. Ne bih nikoga ohrabrio da na takav način razmišlja. Ima ljudi kojima se i posreći, ali morate da shvatite da čak i ovde u Americi, koja projektuje sliku o američkom snu, možda 5% ljudi zaista živi američki san, još nekih 20% ljudi živi možda nadprosečno odnosno na ostatak čovečanstva, ostali ljudi sanjaju američki san i uglavnom ga ne dosanjaju. Zarobljeni u kreditima, obavezama i u frustracijama. Tako da, čini mi se da obrazovanje nikoga neće ograničiti u životu. Meni je lično, čini mi se, i pomoglo. Za profesiju kojom se ja bavim osjećao bi se potpuno nespremno da nisam prethodno prošao taj obrazovni proces ličnog usavršavanja i svakom mladom čoveku bih sugerisao da što više radi na sebi, da uči svaki dan. Nije učenje samo u školi, da se razumemo, niti samo na univerzitetu, ali ne postoje te škole vekovima već zato što su baš tako beskorisne. I ne bi se i oni najuspešniji ljudi čak i u ovoj zemlji veoma trudili da njihova deca studiraju na tim školama, da te škole nemaju baš nikakvog smisla. Da, da. Ali ljude bih još želeo da ohrabrim da pokušavaju nemoguće stvari. Zato što ako je ova zemlja po nečemu poznata, to je da su nemoguće stvari zapravo moguće. Vi ste svedoci da i među našim ljudima ovde u dijaspori imate onih koji su ovde već po 20-30 godina, nisu još dobro vladali ni engleskim jezikom, a imaju poslovne imperije. Znači, to nije moguće nigde drugde na svetu. Pa isto tako, to što možda vaš socijalni status nije takav ili što roditelji ne mogu finansijski da vas podrže, da aplicirate za najbolje univerzitete, ne znači da vas ti univerziteti neće primiti ukoliko date sve od sebe i dobro se pripremite i dobro sebe prezentujete tim univerzitetima. Tako da svakog mladog čoveka bih ohrabrio da se maksimalno trudi, da uči i da se obrazuje koliko god može. Šta si ti onda dalje radio posle Fakulteta političkih nauka u Beogradu i kako je tvoj put izgledao? Pa posle Fakulteta političkih nauka u Beogradu, gde sam diplomirao na međunarodnim odnosima, došao sam ovde u Ameriku, bio sam na specijalističkim studijama na Univerzitetu Yale u državi Connecticut, to je na istočnoj obali. Nakon toga sam 2 godine bio student na Londonskom univerzitetu, na UCL-u. Tamo sam 2-godišnji master završio, onda sam bio i u Pragu 1 godinu, tamo sam magistrirao. Uvek sam studirao međunarodnu politiku, međunarodnu bezbednost, međunarodne odnose, to je ono što me je zanimalo. I
Nakon toga sam želeo da odslužim vojsku. Imao sam svoje razloge zašto sam želeo da služim vojsku i vratio sam se u Srbiju da bih odslužio vojsku. Nisam se pokajao zbog toga i najveći sam zagovornik toga da se vojni rok u Srbiji vrati, odnosno služenje vojnog roka. A mogu to i da vam objasnim i detaljnije. Pridružujem se tome, ali evo kad si već ovdje da čujem koji su tvoji razlozi. Pa moji razlozi su bili, osim onih opštih i specifični, kao što rekoh, nameravao sam da služim državi i narodu i smatram da svako ko služi narodu i državi na nekoj ozbiljnijoj poziciji u određenom trenutku dolazi u situaciju da od velikog broja ljudi mora da traži da se odreknu delića svog ličnog komfora zarad nekog opšteg dobra. Ako vi niste spremni da se odreknete delića svog ličnog komfora i da odete da odslužite vojsku, onda s kojim pravom to tražite od drugih ljudi? To je bio jedan od prvih razloga. Druga stvar, mislim da je služenje vojske u suštini i socijalni eksperiment u vrlo specifičnim okolnostima. To je jedino mesto gde možete sresti ljude iz svih delova svoje zemlje, svih socijalnih statusa, svih, da kažem, nivoa obrazovanja. I to je sredina u kojoj možete da testirate sebe u smislu toga da li će, kako ćete se u tom kontekstu snaći, da li će ljudi vas pratiti, da li ćete vi druge ljude pratiti. Možete da naučite mnogo od tih ljudi o tome šta su njihove nade, šta su njihovi strahovi, stremljenja i životni putevi. S te strane mislim da je to vrlo korisno za mlade ljude. Mislim da disciplina koja je često odsutna kod mladih ljudi u današnje vreme je nešto što mogu da steknu u vojsci. Mislim da nije normalno da vam u 30 godina neko drugi namesti krevet ili slične stvari. To ne podržavam. Tako da mislim da je u smislu neke lične discipline, ja sam bio recimo noćni tip čovjeka, volao sam da izlazim noću, učim noću, jutra mi nisu bila baš neki period dana kada sam najvredniji, međutim posle vojske više nikada nisam mogao da spavam duže ujutru, potpuno sam svoj bioritam prilagodio vremenu koje je dolazilo neminovno, a to je vreme kada počinjete profesionalno da se ostvarujete i kada ne možete spavati do podne i očekivati da će vaš posao neko drugi završavati. Treća ili četvrta stvar je to da mi živimo na Balkanu, to ima mnoge svoje prednosti i neke svoje mane. Jedna od mana jeste da ratovi na Balkanu nisu incident, to su regularne istorijske pojave koje se s vremena na vreme dešavaju. Daj Bože da nikada ne bude više rata, ali ako gledamo istorijske tendencije, moguće verovatno da je taj optimizam nerealan, ako bih rekao da nikada neće biti rata. Tako da u trenutku, ako ne daj Bože do toga dođe, ako vi niste spremni da bar pokušate da zaštitite svoju porodicu, neku decu ili ljude koji ne mogu sami da se štite, onda mislim da gubite i smisao svog postojanja kao nekoga koji je, ajde da kažemo, muškarac i neko ko bi trebalo da je zaštitnik onih koji sami ne mogu da sebe zaštite. Tako da sve su to bili razlozi koji mislim da su prilično razumni i moji razlozi da i dan danas ovako vrlo snažno zagovaram povratak služenja vojnog roka. Da, ja sam negde saglasna. Ako nismo čak drugog, onda ovo za disciplinu i uopšte ponašanje. Zbog namještanja kreveta. Da, je muškaraca u nekim tim, prosto mislim da se stiče neka čvrstina i da jeste neka razlika. Ok, i ove nove generacije koje dolaze, ali taj moment onih generacija koje jesu služile vojni rok, mislim na muškarce, i ove sadašnje koji uglavnom nisu, mislim da se baš osjeća i da prosto nešto to i jeste drugačije. Studirao si na različitim kontinentima. Kako nikad nisi odlučio, bez obzira na to što se tada dešavalo u Srbiji, a konstantno, evo upravo što si rekao, nažalost, niko od nas ni u jednom momentu ne može da se iznenadi ako izbije rat, prosto su okolnosti tamo takve. Kako nikad nisi odlučio da ostaneš u Americi ili u Londonu ili bilo gde u Evropi gde si mogao na osnovu svojih studija sigurno stekao neke kontakte ili prosto su ti se sigurno otvarale i šanse? Zašto si se vratio u Srbiju? Pa znate kako, ono zašto sam se ja školovao, u suštini vi sa iskrenom emocijom možete da radite samo za sopstvenu državu. Za novac
ili neki drugi interes, verovatno da možete da radite i u nekoj drugoj zemlji ili za neku drugu zemlju. Moje vaspitanje meni nalaže da to ne bi bilo pristojno. Tako da, u suštini, ja sam znao da je moj put na kraju dana uvek u Srbiji. Uvek sam išao, bilo mi je zanimljivo da se takmičim i sa najboljima svuda po svetu. To mi je onako bio izazov i svuda sam odlazio da pokušam da naučim od te sredine ono što mislim da je najbolje ili možda korisno i za moju zemlju u nekom trenutku. Ali dugoročno svoje životne planove nikad nisam vezivao ni za jednu drugu zemlju osim za Srbiju. Ne kažem da nije bilo ponuda da ostanem u nekim drugim zemljama, vrlo primamljivih možda nekome, ali opet kažem, čini mi se da sam prihvatio te ponude, meni nisu delovale pristojno. Eto. Kad pogledaš sad na osnovu ovog što se dešavalo, pričat ćemo posle o tome na Kosovu i situacije koje si sigurno imao ovde sa našim ljudima. Da li Srbi jesu taj narod kojima želiš da služiš iz te perspektive kao konzul, kao čovek koji je na tako odgovornim funkcijama ili nekad pomisliš da to možda i nije baš tako? Pa ja nemam drugi narod kom bi služio, kako drugačije. Mislim nešto drugo da radiš. Pa mi kao ljudi naravno imamo svi vrline i mane. I neke naše mane su nekad simpatične, nekada su i štetne po nas same, ali to smo mi, takvi kakvi jesmo sad. Ne mislim da smo loš narod, iskreno. Mislim da upoznao sam i ovde jako puno vrednih ljudi, ljudi koji se bore, rade, pokušavaju da stvore nešto za svoje porodice, ljude koji brinu i o svojoj crkvi, koji su na kraju krajeva i patriote koji vole svoju Srbiju i svoj narod. Tako da, generalno, ja naš narod volim, takav kakav je. Voleo bih nekad da smo u nečemu i bolji, ali ne bi valjalo ni da smo savršeni, ne bi više bilo prostora da napredujemo, tako da zavisi puno i od nas. Da, to je sigurno. Kao što si rekao, ukazivali su ti se prilike tokom studiranja u Evropi i u Americi, kada si se konačno vratio u Srbiju i kada su tamo bile te opcije otvorene da možeš da ideš na dve dijametralno suprotne strane ili na više strane u tom momentu, kako si odlučio na koju stranu ćeš da odeš? Mislim, u tom nekom političkom smislu, kada si mogao da biraš kome ćeš da se pridružiš ili kome ćeš želeti da budeš deo čega u tom momentu? Pa u političkom smislu, ajde da kažemo, prvo ideološki desni centar je meni najbliži. Sad da to pojasnim onako ljudima koji nisu politikolozi, ne bave se time, ali recimo da je to neka umerena, nacionalno odgovorna politika koja se više oslanja na rad, trud i zalaganje čoveka nego na socijalno zbrinjavanje onih koji možda ne vide drugi način ili ne žele. Naravno, treba brinuti o svim ljudima, ali ne treba ohrabrivati kod ljudi to da samo čekaju da im nešto pada s neba. U tom smislu, ideološki desni centar mi je bio najbliži. Trenutak u kome sam se ja vratio u Srbiju, u tom trenutku, nažalost, naravno, to nikada ne bih izgovorio u inostranstvu niti pred strancima, ali u tom trenutku Srbija je bila praktično besmišljena kao država. Znači, koja je to godina bila? Pa to je 2009. sam se vratio u Srbiju, 2010. sam izašao iz vojske. To je onako bilo toliko bledo i ni nalik onome što su bili moji ideali sa kojima sam odrastao, da u suštini smatrao sam da to možda i nije najbolji put. Imao sam prijatelje, imam ih i danas u raznim političkim opcijama, imao sam i ponude, da kažemo, koje su tada možda bile primamljivije ili izazovnije od ljudi koji su tada bili na vlasti u različitim političkim strankama, ali ti ljudi su se u tom trenutku više bavili jedni drugima, ogovaranjima, podmetanjima, ličnim interesima i bogaćenjem, a ja sam bio na početku svoje karijere, meni je bila želja da se bavim državom i narodom, nisam imao te druge motive, tako da nije mi bilo teško da na kraju dana izaberem opciju koja mi je najbliža. U tom trenutku to je bila politička stranka koja je bila tek u formiranju,
Srpska napredna stranka, opoziciona stranka u to vreme, znači bez ikakvih privilegija, bez plate, bez ičega. U tom smislu mislim da i najčasnije tako ući u politiku, da, pa se boriti negde od nule ili iz minusa krenuti, pa onda se zalagati za neke svoje ideale. Tako sam se to opredelio u tom trenutku. Meni negde jeste jedino što poštojem kada, bez obzira na to koja je politička partija, ako je stvarno neko iskreno uverenje i ako je stvarno nešto za što se ti zalažeš i stojiš iza tog stava od početka do kraja, onda ima smisla sve drugo, apsolutno i ono, nije politika i nema smisla ako je bilo koji drugi razlog. Tako da, da li misliš da ljudi danas iz nekih, ne tih, već nekih drugih razloga odlučuju da se pridruže bilo kojoj političkoj partiji, bilo gde? Apsolutno. A tako je od kad je sveta i veka, mm-hmm. to je jednostavno tako. Jel misliš da onda oni kvare tu sliku o uopšte toj nekoj određenoj političkoj partiji? Pa naravno. Da. Jer, kako da vam kažem, i kada 10 ljudi dobro radi, ako jedan čovek bode oči svojim lošim, nedoličnim ili bilo kakvim ponašanjem, danas je priroda medija takva da traže lošu vest. Mm-hmm. I ta vest izbija u prvi plan i sve ovo što desetoro ljudi možda dobro i vredno posvećeno radi pada u vodu zbog jednog neodgovornog pojedinca ili nekoga koji je nedostojan funkcije ili pozicije koju obavlja u društvu. I ljudi onda preslikavaju svoj utisak o toj osobi na sve druge ljude koji pripadaju možda nekoj političkoj organizaciji. Ja i dalje verujem da većina ljudi radi svoj posao časno i posvećeno, možda nisu uvek u prvom planu. Odgovornost je verovatno za to i na samoj organizaciji, ali u velikoj meri i na medijima, ako mogu ja malo da kritikujem vas iz medija, zato što ljudi jednostavno traže lošu vest, jer loša vest prodaje mediji, sve je postao profit i profit je jedini motiv. Tako da, generalno, te stvari jedne druge vuku. Da li su te pojave raširene? Jesu. Nažalost, meni smeta, kao verovatno i većini ljudi, ali opet kažem da kada posmatram danas Srbiju u odnosu na Srbiju kakva je bila kada sam ja počeo aktivno da se bavim politikom, mislim da uvek kažem neka podigne ruku onaj ko je manja plata, penzija ili ko lošije živi danas nego što je živeo tada. I uglavnom nema nikog da podigne ruku, ali ima puno ljudi koji bi vrlo glasno kritikovali. I sad, kada pođemo od toga da mi se čini da je ipak država danas stabilnija i finansijski, i ekonomski, i u svakom drugom pogledu, da ipak napreduje možda ili nikada dovoljno brzo koliko bismo mi želeli, ali opet napreduje, taj napredak ne bi bio moguć da neki ljudi ne rade svoj posao dobro, odgovorno i posvećeno. Da. To što neki drugi ljudi kvare sliku o tome, ne bi bar trebalo da umanjuje doprinos koji ovi koji rade pružaju društvu. Ne možete se protiv toga do kraja nikako izboriti, ali mislim da je na svima nama zajedno da pokušamo da pozitivne primere ističemo u prvi plan i da pokušamo da stvaramo biznis modele koji podržavaju pozitivnu vest, umesto samo neke tragedije, crnih vesti i onoga što truje, da kažem, i moral i etiku čitavog naroda. Baš smo tako nešto slično i mi učili na fakultetu, što stvarno jeste da nije vest ako je pas ugrizao čoveka, već ako je čovjek ugrizao psa, tako da je uvek te neke bizarnosti su u prvom planu u odnosu na sve drugo kako treba da bude. Ti si imao priliku da razgovaraš, odnosno neki faktor tvog opredeljenja političkog da se priključiš sa NSU je, pretpostavljam, bio i razgovor sa Aleksandrom Vučićem još u to vreme ranije, pre nego što je i on došao tu gde je sad i mnogo pre toga što si ti došao tu gde si sad. Na koji način misliš da je to pre svega on napredovao i kako ga ti vidiš tada kad ste bili mnogo, mnogo mlađi na početku i sad? Pa, predsednika Vučića sam upoznao 2010. godine. Nisam ga poznavao ranije, nismo rođaci, nismo imali zajedničke neke bliske prijatelje, nismo kumovi, nismo ništa slično. Upoznao sam ga, tada je bio svakako vredan čovek,
koji je bio vrlo posvećen onome čime se bavio, a tada se najviše bavio političkim organizovanjem u okviru stranke. A ono što ga, naravno, ima, kao i svaki čovjek, puno vrlina, mana, nečega što možda nam se sviđa, ne sviđa i tako dalje, ali ono što ga krasi kao vrlina je svakako sposobnost učenja. I to što su njegove radne navike zaista izuzetne, samodisciplina, i kada bi ga poredio tada 2010. i danas, mislim da to zaista nije ni uporedivo. Tada, zahvaljujući u dobrom delu ne samo radnim navikama možda ili sposobnosti učenja, već i tome što je sada bio izložen u dužem periodu vremenskom okolnostima, da je morao da vrši vlast, znači to je drugačiji nivo odgovornosti, bio izložen međunarodnoj politici na najvišem nivou i verujem da je sada, naravno, mnogo spremniji za posao vođenja države kojim se bavi nego što je tada bio. Tada je imao predispoziciju koju je realizovao, a sada mislim da je zreo političar koji vlada poslom kojim se bavi. Što on tebi kaže? Evo, ti si na ovoj poziciji na kojoj jesi, pretpostavljam da je to negde komunicirate i sigurno ste i u kontaktu. To je bilo još i pre nego što ste i bili na Kosovo i deo kancelarije, da je na Kosovo i Metohiji. Kako on na tebe gleda? Si ga pitao nekad uopšte, verovatno jesi, posebno sad posle ovog dela gde si 3 godine bio u Čikagu na ovako važnoj funkciji? Iskreno, on čovjek toliko ima i svojih obaveza i problema da nema potrebe da ga ja opterećujem nekim pričama koje od toga odlače energiju i pažnju. Ono što mogu da kažem je da ja lično nikada nisam doživeo neki odnos koji bi ukazivao na nepoštovanje. Naprotiv, mislim da postoji međusobno poštovanje, podrška i lojalnost, i da u suštini ciljevi za koje sam želeo da ih dostižemo vremenom kada sam ulazio u politiku, mislim da u suštini i u glavnim crtama je on uspeo da taj politički proces vodi u tom pravcu ostvarenja svega toga što sam i tada želeo ili što sam mislio da su dobre stvari za Srbiju. Naravno, kada ste na toj poziciji da svako može vas da komentariše, vi ne možete svakome odgovoriti. Ima tu nekad objektivne kritike, nekada neobjektivne kritike, ali čini mi se da smo i kao narod često skloni tome da budemo malo prestrogi prema, ne toliko prema sami sebi, nego prema našim ljudima. I da svako sebi daje slobodu da zna bolje, da li je u pitanju sastavljanje fudbalskog tima ili vođenje države, potpuno je sve jedno, svi znaju sve najbolje kako treba. Stručnici. Da, tu smo šampioni sveta. Tako da, naravno, i to je deo njegovog posla da se s time nosi, to vam donosi neke pozitivne, neke negativne poene. U ličnom odnosu mogu da kažem da postoji međusobno poštovanje, mislim da je to najvažnija stvar. I naravno uvek uzajamna podrška da se radi ono što su ciljevi državne politike. Više mislim zbog toga što negde zbog pozicije i uopšte odnosa kakvo su i bili Srbija i Amerika ranije i pozicija negde naših ljudi ovde jeste neki fokus, i zbog broja Srba ovde, da jeste fokus i Beograda i Srbije na to šta se dešava u Vašingtonu i eto šta se dešava u Čikagu, s obzirom na to da ima toliko naših ljudi ovde, a ishvatila sam da negde njemu jeste važno i uopšte u Srbiji kako se Srbi ovde ponašaju i kakvu sliku mi generalno dajemo svima drugima, uopšte našim radom, zalaganjem i ponašanjem ovde. Kako si završio na Kosovu? Ti si iz Beograda. Kako si bio u toj prilici uopšte da odeš i kako si postao deo kancelarije za Kosovo i Metohiju? Pa ja sam negde od 2010. godine praktično počeo i da se družim i da sarađujem sa Markom Đurićem, koji je bio do skoro i ambasador u Vašingtonu, sada ministar spoljnih poslova. A u to vreme smo radili u kabinetu predsednika Nikolića, kada su počeli ponovo da se otvaraju politički razgovori o Kosovu i Metohiji. To mi je bio
prvi kontakt iskreno sa našim ljudima na Kosovu i Metohiji i u bavljenju tim najtežim, da kažem, političkim problemom koji naša država ima. Naravno, onda sam počeo i da posećujem Kosovo i Metohiju i negde od 2014. godine smo i gospodin Đurić i ja prešli u Kancelariju za Kosovo i Metohiju i to nam je postao, da kažem, to nam je postala primarna životna okupacija, ne samo profesionalna, jer jednostavno posao je takav da traži celog čoveka i sve vaše vreme, dan, noć i u raznim okolnostima koje nekada nisu baš ni prijatne i nisu uporedive sa drugim poslovima koje možete raditi u državnim institucijama. Zahvalan sam i za te godine koje sam proveo radeći na Kosovu i Metohiji. Mislim da je to isto iskustvo koje u ličnom i profesionalnom smislu me je učinilo boljim čovekom. Mislim da sam naučio dosta i o svom narodu i o onome što je kultura koja nas je održala kroz vekove, o srpskom prkosu, o tome šta možemo kada smo ujedinjeni, kada radimo zajedno, kakve sve posledice i gubitke trpimo kada smo razjedinjeni, kada ne znamo šta su nam ideje i ciljevi i tako dalje. I sve to kada gledate iz prvog reda, onda mislim da je to veoma korisno životno iskustvo za i profesionalno za ono čime ja želim u životu i čime se bavim. Ono što si učio na fakultetu do tada, da li je i u kojoj meri uopšte bilo primenljivo na sve to što se dešava na Kosovu i tada što se dešavalo, pošto jeste negde specifična situacija? Koliko si zaista mogao nešto od toga da pokažeš i tamo? Pa da vam kažem, ono što učite tokom formalnog procesa obrazovanja svakako mislim da vam daje širinu u razmišljanju, mogućnost da brže usvajate i utiske i saznanja iz posla kojim se bavite u realnim okolnostima. I da vam daje možda sposobnost da budete kreativni u traženju rešenja, zato što tokom obrazovanja vi sagledavate raznorazne situacije širom sveta, koje imaju ili nemaju sličnosti, ali nekada elementi i neke situacije mogu biti primenjivi u drugim okolnostima. Obzirom da sam se u to vreme bavio i pregovaračkim procesom, što sa Evropskom unijom, što sa kosovskim Albancima, svakako mislim da i obrazovanje nije bilo na odmet, naprotiv, ali različiti su to procesi učenja i saznanja, koji jedan drugi nadopunjuju. Ne priprema vas fakultet nikada ni za neke mnogo normalnije okolnosti. Znači, da sam radio u Beogradu, u bilo kojoj instituciji gde je sve savršeno i gde se sve dešava po ustaljenoj proceduri, pa ne bih bio spreman posle fakulteta, odmah morao bi neko vreme da provedem u toj instituciji da bi naučio posao. Naročito na Kosovu i Metohiji gde se vi budite svaki dan i odlazite na spavanje sa situacijama koje nisu zapisane nigde. Znači, za njih ne postoji ni pravilo, ni način kako se rešavaju. Uvek je to neka ad hoc situacija i improvizacija koju u trenutku morate da radite nekada i u vrlo ekstremnim okolnostima. Opet kažem, ne žalim se na taj period svog života. Zahvalan sam za sva poznanstva koje sam stekao na Kosovu i Metohiji, neka lepa prijateljstva i drugarstva. Tamo sam na najbolji možda način i naučio o našoj crkvi, o načinu kako naša crkva funkcioniše, što mi je, recimo, kad sam došao u Ameriku, bilo veoma korisno iskustvo, jer i ovde je crkva stub postojanja našeg naroda. Tako da svuda naučite nešto novo, korisno. Meni se jako sviđa u jednom intervju u tvom koji sam ranije slušala, gde si rekao da u Americi ne bi bilo ni jednog Srbina da crkva se ovde nije obdržala. Jel može neki detalj malo, pošto znam da sad ovo sve nije ekskluziva i da si pričao i ranije, ali evo za ove mlađe generacije ili drugi koji ne znaju, koje su neke situacije u kojima ti je život bio najugroženiji na Kosovu ili gde si se najviše plašio za sebe i uopšte te neke okolnosti koje su skroz nepredviđene za svakog? Iskreno, stvarno, ne bih se ni na to žalio iz jednog prostog razloga što meni je dužnost bila da budem u tome. A nekad mi nije bila ni dužnost, pa sam odlazio, pa sam se zaticao u takvim nekim situacijama koje su možda
i ekstremne, ali nepristojno bi bilo da se žalim na to zato što naš narod tamo živi od 99. godine svakodnevno u tim situacijama. Svaki dan se nekome dešava šta? Nešto ružno, pa to mogu biti situacije od hapšenja do toga da je neko pucao na vas ili ne daj Bože da vas je neko i otrovao i tako neke stvari. Znači svašta tu može da vam se dogodi, ali u suštini i u svim takvim situacijama dole imao sam neki osjećaj da neka sila brine o meni. Znači da nešto neobjašnjivo brine o meni i da će uvek na kraju sve biti u redu. To je osjećaj koji verovatno steknete samo na Kosovu i Metohiji, nigde drugde. I kako se onda, kad si saznao da treba da dođeš u Chicago, pošto je to sledeća bila ta poslovna, ta faza razvoja tvog uopšte karijere, u tom smislu, kako si saznao, kad si saznao da treba da dođeš ovde, kako ti se to činilo i da li sve posle toga što je bilo na Kosovu, negde ne dolazi kao olakšanje, ali jeste negde lakše u odnosu na to što se tamo dešavalo, bar što se stresa tiče, ako ništa drugo. Pa i taj prethodni posao i ambasador Đurić i ja radili smo nekih 6,5 godina ili 6 godina u Kancelariji za Kosovo i Metohiju. I objektivno smatram da svaki posao koji radite posle određenog vremena treba da promenite, ne zato što želite nešto sad bolje ili lepše i to je prirodno i normalno, nego zato što posle 6 godina u jednom poslu vi praktično prelazite na autopilota, znači vama je sve tu poznato, nema više nikakvih za vas nemogućih ili iznenadnih situacija i čini mi se da u tim okolnostima prestajete da dajete svoj maksimum. Mislim da je tada vreme kada prepoznate taj trenutak da neko drugi dođe i da umesto vas taj posao radi sa istim entuzijazmom sa kojim ste vi ulazili u taj posao, sa nekom novom energijom, novim idejama i tako dalje. U tom smislu, čini mi se da je bio i pravi trenutak kada smo i ambasador Đurić, sada ministar, i ja krenuli put Amerike. To je potpuno drugačiji izazov, potpuno drugačiji posao i objektivno mislim da smo se i tu trudili da i to bude dobro, koliko je do nas, maksimalno dobro. Eto. Kako si reagovao tada i da li si uopšte razmišljao da li prihvatiti ili ne i da li je to opcija za tebe ili ne? Pa ti razgovori između Đurića i mene su trajali dugih 5 minuta otprilike. On je zamoljen od strane predsednika da preuzme dužnost ambasadora u Vašingtonu, onda je on zamolio mene da ja preuzmem dužnost generalnog konzula u Chicagu, da nastavimo zajedno da radimo kao tim. Pa ne znam, verovatno da smo se 5 minuta dogovarali, sigurno. I onda kad si došao u Chicago, koliko ljudi si poznavao ovde? Koliko Srba si poznavao pre nego što si došao u Chicago? Ovo je jedno od lakših pitanja koje si mi postavila. Poznavao sam tačno 0 ljudi. Stvarno, ti si jedini Srbin koji onda... Bukvalno nikoga nisam poznavao, uključujući ni moje zaposlene u konzulatu. Baš nikoga. Jel dobiješ neke instrukcije pre nego što dođeš ovde da pretpostavljam da da? Pa naravno, prođem... Svaki diplomata koji ide na službu u inostranstvu prolazi proces priprema koji traje, može da traje od meseca, može i 3 meseca da traje, sve zavisi kakav je plan i program priprema, ali to je kao i obrazovanje, ono vas u određenom stepenu te pripremi za neki posao koji treba da preuzmeš, ali kada tu dođeš, kad se suočiš sa realnošću, onda počinje novi proces učenja i prilagođavanja. Čini mi se da je to dobro prošlo. Ako pogledam da sam tad poznavao tih 0 ljudi, a da danas već kad četam ulicama Chicaga mi se javljaju ljudi i pozdravljaju, znači da nisam bio lenj. I zaista neka divna poznanstva sam ovde stekao, čini mi se i neka prijateljstva koje će trajati za ceo život. Te ljude verovatno nikada ne bih sreo da me to tako život nije doveo u Chicago i posao.
Kako ti se čini, kakva je, šta je nešto što si mislio ili da ti je neko rekao za Srbe u Americi ili u Čikagu da jesu i čega, ono, na što treba da obratiš pažnju, a da si ispostavilo posle da nisu takvi uopšte? Da li misliš da su drugačiji Srbi u Srbiji i da li nas i u kojoj meri Amerika ovde menja? Pa mislim, najbolje se videlo to tokom pandemije. Bazične vrednosti srpskog naroda, bilo da su ljudi došli pre 100 godina u Ameriku ili da su juče stigli u Ameriku ili da žive i dan danas u Srbiji, kod naših ljudi su apsolutno iste. Znači, da li volite vakcine ili ne volite vakcine, da li volite NATO ili ne volite NATO i tako neke stvari, znači to je potpuno isto, apsolutno isto kod svakog Srbina. Tako da u tom smislu, ako se fokusirate na ono što su nam zajedničke karakteristike, vi imate dobru polaznu osnovu da sa tim narodom radite. Ako se fokusirate na ono što su nam različitosti, stvari koje nas dele, vi ćete se ubrzo naći u jednoj tamnoj šumi iz koje nema izlaza. Znači, sve je stvar toga na što se fokusirate. Objektivno, ja kada sam došao ovde, ja sam se posle mesec dana osetio da je ovo jedino mesto van Srbije, verovatno na svetu, gde se ne osjeća surova tuđina i gde vi zapravo i ne osjećate da ste negde hiljadama kilometara daleko od svog rodnog grada. Toliko je naših ljudi, dešavanja, crkava i svega ostalog, prodavnica, da apsolutno i nemate osjećaj da ste negde u tuđini. Sve dok ne sednete u taj avion, onda onda tek shvatite gde ste. Da, to definitivno jeste. Imao si priliku da prisustvuješ različitim događajima koje su organizovale i naše neke organizacije i ljudi pojedinačno i crkva. Šta misliš da je ono najvažnije što ostaje posle svih nas da sačuvamo svoj identitet ovde i uopšte taj neki odnos Srba u Americi prema našoj matici u Srbiji? Šta misliš da je najvažnije ovde da obdržimo? Za trenutak ću se vratiti i na tvoje prethodno pitanje. Šta je razlika između Srbina u Americi i Srbina u Srbiji? Mislim da je velika razlika u tome što je Srbin u Srbiji, uprkos možda, uslovno rečeno, težem životu, razmaženiji Srbin u odnosu na Srbina koji živi u Americi. Iz prostog razloga što Srbin koji živi u Americi, ukoliko ne radi posvećeno, vredno, on nema krov nad glavom, on nema šta da jede i njegov život je apsolutno nemoguć. Ukoliko u Srbiji ne radite ili radite malo, a nezadovoljni ste onime kako živite, vi ćete otići pred vladu Srbije da pretite da ćete da se spalite. U Americi nikom ne pada na pamet da ide pred bilo koju instituciju i da preti da će da se spali zato što loše živi, nego ide i traži način kako da, da živi bolje, kroz svoj rad, trudi i tako dalje. U tom smislu mislim da i narod srpski u Srbiji ima šta da nauči od naših ljudi u dijaspori. Ono što izdvaja čikašku dijasporu od neke druge dijaspore u svetu, ajde da kažemo da uporedimo recimo gradove gde ima najviše Srba, Čikago ili možda Beč, mislim da je osnovna razlika u tome što u Čikagu naši ljudi su vredni ljudi, ljudi koji rade i vi ovde nećete naći ljude koji su u organizovanom nekom kriminalu i sličnim stvarima. Ovde su Srbi prepoznati kao vredni ljudi, ljudi o kojima najgore pričaju naši sunarodnici Srbi. Inače, svi Amerikanci i svi drugi nas vide kao veoma vredne ljude i dobre građane ove zemlje. Mi o sebi najgore pričamo. Dok, recimo, ako odete u Beč, vidjet ćete da je verovatno trećina ljudi u nekim sivim poslovima ili u kriminalu i tako dalje, da ostali ljudi možda rade, ali da sliku o njima kvare ovi koji možda ne žive baš na najčasniji način. Tako da u tom smislu ne samo čikaška dijaspora, nego naša dijaspora u svim gradovima u kojima sam bio, bio sam u mnogo gradova po Sjedinjenim Američkim Državama gde žive Srbi, možda ima par njih gde su manje zajednice, gde nisam stigao da odem, izvinjavam se ovom prilikom tim ljudima, možda u Sijetlu, Sakramentu, Ostinu, gde nisam stigao da odem. Zaista imamo vrlo raznoliku, zanimljivu, interesantnu dijasporu uspešnih ljudi,
dobrih ljudi, posvećenih ljudi na koje se niko ne žali. Eto. To mi je baš drago i htjela sam da te pitam šta Amerikanci misle o nama. Da li misliš da smo složni ovde ili razjedinjeni, pošto dobijam oprečna mišljenja uopšte od naših ljudi ovde? Šta ti kao konzul možeš da kažeš? Pa razjedinjenost koja postoji ovde, ima i svoje neke istorijske korene, opet da kažemo, koji nisu iz ovog vremena, nego iz nekih prošlih vremena, kada se stvaralo veliko nepoverenje između države matice i našeg naroda koji živi ovde, sa razlogom, verovatno, gde se crkva podelila bila i tako dalje, pa još uvek zaceljuju rane čak iz tog i crkvenog raskola, koji je podelio porodice, familije, kumove, da ne pričaju međusobno, i svašta se nama dešavalo iz raznih naših ideoloških i svih drugih zabluda kroz koje smo prolazili u poslednjih, verovatno, 80 godina. Ne mogu da kažem da naš narod nije jedinstven. Mislim da su počeli da se javljaju primeri toga gde, kada se ljudi skupe, dogovore, naprave nešto dobro. Recimo, ovaj studij u kome mi sedimo ovde i celo ovo imanje ove crkve Sveti Nikola u Čikagu jeste proizvod jedinstva naših ljudi koji su se u određenom trenutku okupili i zapravo kupili jedno čitavo novo imanje koje vredi, ne znam ni ja, možda milion i po dolara. Za par meseci su se ljudi organizovali, kupili novu crkvu koju renoviraju, objekat za školu, salu sportsku, da deca mogu neke sportove da treniraju i tako dalje. Znači, ima pozitivnih primera gde se naši ljudi organizuju i gde je njihov uspeh očigledan. I sve ove crkve ovde oko Čikaga svedoče o tome da su naši ljudi bili jedinstveni ipak oko onoga što im je zaista bazična vrednost i što je njima najvrednije. Imamo 20 crkava, imamo 3 manastira ovde oko Čikaga. Neki ljudi su izdvajali poslednji svoj dolar da bi se sve to izgradilo. Paradoks jeste da su ti ljudi tada smatrani državnim neprijateljima, oni su čuvali srpsko ime, srpsku veru, pravoslavnu i kulturu ovde toliko daleko od matice. Ali to su neke naše zablude koje mislim da ostaju sada u istorijskom nekom sećanju više nego u realnosti. Sada nam predstoji naravno veliki zadatak da jačamo i poslovne veze između matice i dijaspore, kulturne i sve druge veze, i voleo bih da i naredni period svog profesionalnog bavljenja državnim poslom u dobroj meri posvetim baš tome. Samo bih se na trenutak vratila na to šta misliš ili u tim nekim odnosima koje si ti imao sa američkom zajednicom. Šta misliš ili na šta si nailazi, kakvo mišljenje oni imaju o nama? Kada kažeš da si tada bio generalni konzul Republike Srbije, kakvo je njihovo mišljenje bilo uopšte o nama? Prvo, Amerikanci su ovde vrlo fokusirani u ovom delu Amerike na samu Ameriku. Vi ovde možete da sretnete i dosta ljudi koji ne znaju gde je Evropa, kamoli gde je Srbija u okviru Evrope. Ne kažem, ne potcenjujem nikoga, jednostavno njihov fokus i interesovanja su vezani za Ameriku. Ljudi koji su u ozbiljnijoj poslovnoj zajednici, recimo, uglavnom imaju ili neku komšiju Srbina i tako dalje, nikad mi se niko nije žalio da ima neki problem poseban, naprotiv. Ili su to ljudi sada sa kojima sam razgovarao, koji se bave nekim tehnološkim biznisima ili IT-em, i svi su čuli za Srbiju i svi veoma cene Srbiju, i mnogi od njih počinju da rade svoje biznise sa Srbijom ili otvaraju neke svoje ćerke firme u Srbiji. Tako da, recimo, taj IT sektor je nešto što nas na vrlo lep način predstavlja u Americi. I ovde, u Čikagu, i u San Francisku, i u nekim drugim gradovima. Ali opet kažem, naši ljudi ovde su percipirani, čini mi se, kao vredni ljudi, porodični ljudi i domaćini. Da, da, da. I meni se sviđa baš, mislim, 2,5 meseca radim ovaj podcast, tako da nedugo. I pričala sam, uvek pitam goste šta oni misle, kakva je naša zajednica ovde i kako misle da nas Amerikanci doživljavaju. I sviđa mi se kako je tvoj zamjenik, vicekonzul Aleksandar, definisao ko ovde treba da ostane i kakvi su naši ljudi ovde. I sad mi se sviđa baš kako i ti jesi to rekao, kako nas Amerikanci doživljavaju. Gde sve misliš, odnosno gde si sve sredstvo
sretao Srbe, imao si priliku možda ti najviše da putuješ, odnosno ti kao konzul i uopšte vi iz konzulata, gde sve žive Srbi u ovom delu Amerike, odnosno u Severnoj Americi? Ja ne mogu da kažem da mislim konzularno područje koje pokriva GK Chicago nije baš ceo cela Amerika, ali to je da kažem. Sve? Zašto pa zato što imamo generalni konzulat u Njujorku koji pokriva istočnu obalu i ambasada u Washingtonu, njihovo konzularno odeljenje pokriva recimo Floridu, Luizijanu i tako neke države. Ali 2/3 Sjedinjenih Američkih Država, odnosno 28 saveznih država, jesu konzularno područje. Znači oni su uzeli bolje Chicago. East Coast i Floridu, je li to? Pa ne bih rekao, iskreno. Prošao sam sad celu Ameriku, bukvalno dok sam studirao, bio sam na istočnoj obali, imao sam prilike da je vidim. Bio sam i do Floride, ali generalno, ajde da kažemo, da krenemo ovamo sa istoka ka zapadu. Naši ljudi žive u Ohaju, ima ih dosta, u Clevelandu, u Akronu imamo odličnu zajednicu, u Indijani, naravno, Sherryville, Maryville, istočni Chicago, Indianapolis, i tamo imamo jednu manju zajednicu i crkvu. Oko Detroita ima puno naših ljudi, u Michiganu tradicionalno. Oko Chicaga to je suvišno i govoriti koliko Srba ovde ima. Nismo se prebrojavali poslednjih 80 godina, pa ne mogu da kažem neke baš precizne cifre, ali sigurno par stotina hiljada ljudi živi od Indijane do Milwaukee-a, gde takođe imamo jako lepu zajednicu. Jedna od stvari na koje sam isto posebno ponosan jeste da smo uspeli da pobratimimo Milwaukee i Kragujevac početkom ove godine. Ima nas u St. Louisu, ima nas nešto i u Des Moines, Iowa, manju zajednicu. Imamo u Omahi, u Nebraski, imamo jako lepu crkvu, ali tamo više nema našeg naroda osim sveštenika i par ljudi koji studiraju možda u Nebraski. Tamo nam je zajednica mala. Imamo crkvu u Salt Lake City-u i neku manju zajednicu. U Denveru ima naših ljudi. Ima naših ljudi jako puno u Las Vegasu, u San Diego, San Marcosu, u Phoenixu imamo veliku i veoma kvalitetnu zajednicu, u Dallasu, Houstonu, Kansas City-u nas ima nas u Nashville-u, ima nas i na Havajima, jedno 100 porodica srpskih živi tamo. U Kaliforniji jako puno ljudi, na razuđenom terenu od Los Angelesa do San Francisca, gore i Bay Area. Nisam, kažem, stigao da odem do Sijetla i Sakramenta, znam da i tamo imamo neke manje zajednice i u Ostinu. Da li postoji neka crkva ili neko imanje ili neki dom kulture ili nešto što pripada srpskom narodu, što si imao priliku da posetiš i šta te je posebno oduševilo? Da li možeš da se vratiš kratko na to? Šta bi preporučio nekome ko može da bira sad bilo gde u Americi da otputuje, a da pripada našem narodu, da te nešto oduševilo, da je posebno lepo ili da je značajno za našu istoriju, a što se možda ne zna? Pa dobro, naravno da su najimpresivnije naše crkve i manastiri. Svakako, to je verovatno ono gde smo najviše uspeli da ostavimo ovoj zemlji u smislu tragova naše kulture. Imamo neki kulturni centar u San Diego koji je i u razvoju onako, ali imaju vrlo, vrlo dobru i posvećenu školu srpskog jezika kojim se bave osobe koje su bile nastavnice u Srbiji i njih sam obišao, to mi je ostavilo baš lep utisak. I uglavnom su se naši ljudi po Americi okupljali oko crkava i tu su i sale koje služe proslavama i naravno kulturnim programima. Ovde su počele da se organizuju u ovoj crkvi Svetog Nikole u Chicagu neke predstave. Ima tih naših pozorišta koji zakupljuju neke sale za svoje pozorišne predstave ovde u Chicagu. I to je to. Mislim da osim Srpskog filmskog festivala u smislu prezentacije naše kulture ovde postoji ogroman prostor da napredujemo. Nažalost, pre nego što sam došao u Chicago, bila jedna zadužbina ovde koja je služila kao kulturni centar Sveti Sava u Chicagu i to je, nažalost, prodato pre nego što sam došao ovde. Malo mi je žao što nisam ranije stigao zbog toga.
čini mi se da bi, ne znam da li bih uspeo u tome, ali verujem da bi se potrudio da to sačuvam. Da li ima neki Srbin ili Srpkinja koji si upoznao ovde, a koji su, za koje možeš da kažeš da su te iznenadili, oduševili, da si prosto možda iznenađen nekim njihovim, da li poslovnim uspehom ili nekim podvigom ili bilo čim što su uradili, a da eto možda mi ne znamo za njih? To su zaista desetine ljudi i ne bih licitirao sada imenima, mogu posle u privatnom razgovoru da ti kažem, jer suština mog posla i jeste bila da čini mi se da nikoga ne izdvajam posebno. Naravno da mi uspostavljamo svi neke lične i međuljudske odnose, da vam je neko možda simpatičniji ili ne, ali obzirom na to koju sam ovde funkciju obavljao, trudio sam se da mi svi ljudi budu jednaki. Ima, verujte mi, desetine takvih ljudi koji su neverovatne poslovne uspehe napravili u Americi. Rado ću vam njihova imena reći u privatnom razgovoru, ali ne bih želeo javno da eksponiram nikoga od njih u odnosu na nekoga drugog. Dobro, jasno. Okay. Imam jedno malo ili-ili za tebe. Dobro. Si spreman? Da. Nije ništa spreman. Strašno, rođen spreman. Okay. Onda kad si rođen spreman, Zvezda ili Partizan? Reprezentacija. Dobro, detalje nećeš da vam kažeš. Igrao sam košarku u Zvezdi kada sam bio dete, jedno 4,5 godine, a navio sam tada za Partizan. A u međuvremenu sam potpuno izgubio interesovanje za klubske sportove i navijam za našu reprezentaciju gde god da igra, za sve naše sportiste koji predstavljaju Srbiju, naravno i za Đokovića i za naše sportiste koji igraju u stranim nekim ligama. Možda ne odgledam baš celu utakmicu, ali za reprezentaciju svakako. Ok. Beograd ili Chicago? Pa Beograd, naravno. Ok. Pa onda Chicago. Znači, Chicago je drugi grad po značaju negde u tvom životu, odmah posle Beograda, jel možeš to da kažeš? Za pa sad? Trenutno jeste, da. Ok. Gora ili Akron, Ohio? Ovo treće je najteže pitanje. Divne sam ljude upoznao u Akronu, zaista. Ali to su ljudi koji mogu da brinu sami o sebi. U Gori sam bio puno puta, to je najjužnija opština na Kosovu i Metohiji, na samoj tromeđi sa Makedonijom i Albanijom, i tamo žive neki ljudi koji u mnogim trenucima nisu mogli da brinu sami o sebi. Znači, nije bilo uslova da brinu sami o sebi, o školama za svoju decu, o svemu ostalom, i prirodom prethodnog posla bio sam nekako za njih zadužen da im budem tamo i stariji brat i otac i majka i sve živo, tako da možda ipak gore. Ok. Supa tvoje supruge je Aleksandra ili supa u nekom dobrom kvalitetnom restoranu? Aleksandrina supa je najbolja na svetu, ali ovo je stvarno bez ikakve laži i dileme. Dobro, ok. Onda ovo nije bilo teško ili za tebe. Jesi u kontaktu sa tim ljudima, recimo sa Kosova i sad, ili je tvoj, ili kako to uopšte funkcioniše? Jel, mislim, zvanično si prestao, nisi deo kancelarija, da li te i dalje neke te porodice interesuju njihov način života ili šta se dalje dešava kod njih? Apsolutno, desetine ljudi mi svakodnevno piše s Kosova i Metohije, zato što su nekada navikli da sam im kao neka ona magična kutija u koju ubacite problem, iz njega izleti neko rešenje. Ljudi se naviknu na to i po inerciji puno ljudi mi se javlja. Naravno, sa mnogim ljudima sam uspostavio i blizak lični odnos tokom svih tih godina. Proveo sam puno vremena sa njima, tako da s velikim brojem ljudi s Kosova i Metohije sam i dalje u kontaktu. Šta je ono što bi voleo da nastavi onaj ko dođe posle tebe ovde u Chicagu? Šta bi voleo da se nastavi dalje ili da se krene i dalje tim putem koji si ti započeo ovde? Ili vi? Mislim, taj neki deo tima kojim si i ti pripadao. Pa voleo bih da dođe osoba koja voli svoj narod i koja nije lenja za početak. Mislim da sve ostale preduslove da ta osoba bude uspešna smo kreirali trenutno, da samo treba da bude neko ko je vredan, ko voli ljude, ko voli rad sa ljudima i ko je odgovorno pristupa svom poslu. Ok, jasno. Kako gledaš na to što ćeš biti zamenik Marku Đuriću sada uopšte time što se vraćaš u Srbiju? Kakav je to korak u tvojoj karijeri? Kako ti gledaš na to? Pa
to je potpuno različit posao u odnosu na ovaj. U smislu da ovo je jedna manja kancelarija koja je izmeštena negde tamo daleko u svetu. Posao ili dužnost koju ću verovatno obavljati uskoro, jednostavno vaše igralište, uslovno rečeno igralište ili vaš poligon, postaje ceo svet, jer Srbija ima preko 100 diplomatsko-konzularnih predstavništava u celom svetu. Odgovornost je naravno velika, ali i izazov je veliki. Da li to gledam konkretno kao iskorak profesionalni u karijeri, da na način da recimo posmatram sada ima 80-ak konzulata ovde u Čikagu raznih država sveta. I većina tih mojih kolega su ljudi koji su stariji od mene. Neki 5, neki 10 godina, ali čini mi se da niko od njih trenutno nije u poziciji da razmišlja da će sličnu poziciju u svojoj zemlji uskoro zauzeti. Tako da u tom smislu mislim da to definitivno jeste neki profesionalni iskorak. Ok, pošto još malo odlaziš odavde iz Amerike, da li postoji neka mesta koja si možda kao mlad hteo da posetiš ili neki događaj i ovde u Americi koji su ti bili na takozvanoj bucket listi što si imao priliku ovde da posetiš ili doživiš ili iskusiš? Dok sam bio student, apsolutno mi je bila najveća želja ne da vidim urbane centre, gradove ili bilo šta slično, nego samo da vidim Veliki kanjon. To mi je bila jedina želja. Nisam uspeo tada da je realizujem, ali tokom boravka ovde i posete našim ljudima u Arizoni uspeo sam eto da vidim Veliki kanjon. Čini mi se čak u poslednje vreme da me mnogo više impresioniraju čuda prirode nego čuda koja su ljudi stvorili. Što ovde u svakom slučaju ima, pošto ima 4 Absolutno. Različite vremenske zone i ogromna je zemlja, tako da stvarno ima svačega. Nisam pričala to sa Aleksandrom, ali moram tebe da pitam kako vi gledate na ove izbore koje očekuju Amerikance ili mislim sve ljude ovde koji mogu da glasaju, koji tek treba da se dogode? Pa obzirom na poziciju koju obavljam, ja ne bih mogao baš direktno da se bavim analizom političkih dešavanja u ovoj zemlji, bar ne javno. Ali ne mogu naravno biti ni slep na to da ja zaista srećem stotine naših ljudi ovde, razgovaram sa njima i naravno to nisu ljudi koji se svakodnevno bave politikom i onda svako vas pita šta ti misliš o tome. Ali vidim da raspoloženje našeg naroda je više okrenuto ka jednom kandidatu nego ka onom drugom kandidatu. A mi tradicionalno mislim da onako imamo taj gen da podržavamo one koji su viđeni kao underdogs ili neki ljudi koji su pod napadom pa ih mi sad branimo i tako. Ne bih dalje išao u licitiranje imenima. Okay. Moram da se zahvalim i jednoj ptičici koja mi je pomogla da sastavim ovo ili za tebe i uopšte smatram da sa tačke gledišta ljudi koji su iz bilo koje potrebe imali razlog da kontaktiraju konzulat za te neke tehničke stvari i što svakom od nas ovde u dijaspori je potrebna neka osnovna pomoć, mislim da jako lepo funkcionišete između sebe. Još ti je nekoliko dana ostalo ovde, mislim, što se ti tiče tvog boravka u Čikagu. Pre nego što odeš, šta ćeš da kažeš, imaš jednog vršioca dužnosti koji ostaje posle tebe, imaš dva vicekonzula, šta ćeš da im kažeš kada budeš odlazio? I uopšte tvom timu ljudi koji tamo radi. Znam da je, verovatno i tim nije neke stvari, ali ovako što možeš da podeliš sa nama. Pa reći ću im da ne zaborave da ih i dalje gledam. Znači. Ali u svakom slučaju imamo dobar tim ljudi u konzulatu, mlađe kolege kojima je ovo prva služba u inostranstvu i koji su svom poslu na vrlo odgovoran način pristupili, ovladali tim poslom i mislim da u smislu tih svakodnevnih konzularnih usluga koje konzulat pruža našim građanima ovde, moje odsustvo zaista neće imati nikakvog posebnog efekta, jer moj posao se i nije primarno svodio na dnevne konzularne operacije koje konzulat svakodnevno sprovodi. To je na njima, oni to rade dobro, odgovorno i posvećeno, a svakako da ću se truditi da budem tu duhom i malo više od toga i dalje prisutan dok neko drugi ne bude dovoljno preuzeo
dužnost generalnog konzula ovde, da može samostalno to da obavlja. A meni je malo žao što uopšte smo ovaj intervju i priveli kraju i jako mi je drago što si izdvojio vreme i što si bio gost i što si hteo da prisustvuješ i da učestvuješ u ovome. Hvala za sve što si negde radio i što je tvoj tim radio i dalje što će da nastavi da radi za sve nas ovde, Srbe koji živimo u Čikagu, i hvala ti još jednom na izdvojenom vremenu, a znam da toga ovde najmanje ima. Hvala tebi na prilici da govorim o tvom podcastu koji čujem da je sve gledaniji i ovde u Americi i tamo u Srbiji. Nadam se da nam ovo neće biti poslednji ovaj razgovor i da ćemo i sledeći put imati neke stvari kojima ćemo moći da se pohvalimo međusobno, da smo ih u međuvremenu od poslednjeg razgovora uradili. Hvala još jednom, Damjane, i mnogo sreće ti želimo i daljem radu u Srbiji. Hvala i tebi. Evo, videli ste intervju sa našim dosadašnjim generalnim konzulom ovde u Čikagu, Damjanom Jovićem, i ako vam se svideo ovaj razgovor i uopšte ako postoji neko vaše mišljenje koje želite da podelite sa nama, slobodno to možete da učinite u sekciji dole u komentarima, i uopšte like, share i subscribe je nešto što je više nego dobrodošlo. Hvala još jednom.